htio samo predavanje o zemljinu težu i druga starijeg zastavnika, koga i dan danas sanjam 2 put mesečno, kako bi stravo terao konske, koda mu i sad čujem glas. Vino! Savec, voljno! Uvijek neko se u struju! Vino! Savec, voljno! Strujurici, danas ćemo učiti, samo učiti, što bi rekao drug Mao Tse-tung. O čemu ćemo učiti? O zemljovi, teži, vrlo dobro, dakle ovako, da li vi vojnici znate šta je to zemlja teža? Nemaš ti pojem. Slušaj ovamo, ako bacimo tira na vazduh, on leti i pada na zemlju zato što ga prenoći šta? Zezuci ti u mozak. Zemlja, teža, vrlo dobro, gledaj se. Tako, ako bacimo zrno u crkaubice, to pomenu bacače nekog drugog artiljerijskog oruđa. I šta? Opa, opalimo. Zrno leti i pada na zemlju zato što ga prenoći šta? Zemlja, Jel to, ima neko pitanje? Ja se izvinjavam, drugi stari zastupniče, ja bih da me pitam nešto. Izvolite, nema se izvinjavaš, samo pitaj, obrati se vojnički i pitaj, kaži. Drugi stari zastupniče, vojnik Todorović iz Eskova, dozvolite da mi se obrati. Dozvoljavam, kaži. Drugi stari zastupniče, šta se događa to zdrno koje leti, pada, pa ne padne na zemlju, nego pada u bazu? Prvo, nemoj da mi puniš vojsku, tipak suzi za skovac. A drugo, ako se napadne u baru, vodu ili neku drugu tečnost, to će da izučava mornarica. Šta mi za artiljerijima se malo postoji? Jasno? Jasno. Šta je jasno? Jasno, drugi stari zastupniče, ako to je zrno, pada u baru ili neku drugu tečnost, pa će pročava mornarica. Što vi za artiljeriju se badate? Dobro! Pa Todorime, tiri si me! A mi čošo tiri si? Kude si me? Todore! Kude si, brat? Nemoj te me culac. Dobro. Kude si me? Koje nam ovdje šedeo? Isprepada me. Što se plašiš toliko me? Ti još sanjaš ovoga zastavnika? Da, ne me baput me slečno redo. Pošli se neka u terasma, u kosu. Što možeš uvijek ljudi s neka krstija pak suz, kad te zastavnik krsti pak suze? Selo, to je predavanje o zemljenu težu, ti zajeba da ne zoveš Todor Toša, nego Baksor, pa Baksor. No, pak suze, Todore. Sjećaš se kad te tata ispraćao u vojsku? Ispraćuje ga tatko u vojsku i kad, sine Todore, kao ti ideš tamo u kasarnu, od vrata, svi oficiri da pozdravljaš, i kapetana, i pukovnika, i majora, svi da pozdravljaš. Dođemo mi u kasarnu, omučeni kulešni, vidovo, ne? Kaže, izvinite, a ste vi neki oficir? Kapetan, šta hoćeš? Pozdravite tata! Pozdravi majora! Ako ne vidim pukovnika, kažete mu tata da se puno. Sećaš se? Nego tudi ovdje. Pa slučajno sam ovdje u prolazu, vidio sam neke plakate za neko predstavljenje, a ti znaš da ja kinem za kulturu, pa rekao, ajde da vidim to, piđe mi taj, razumiješ mi tu se bacio tu kulturu, a vidim, nema ništa da počinje, bre, što me počinje, narod već nervozan, ne si da ti glumac. Ne sam da ja ne pijem. Znači, može presno, samo razvoje umetniki stresi, samo da mi infuziju. Toliko li se naše strane? I više, da mi pogledam. Znaš kaj mi ne je jasno? Kaži. Kad se tija umetnici, tija književnici napiju, vika da su bojeni. A ja kad se napiju, vika da sam alkoholik. Mene vika da sam pijan. A dobro dođe isto, nego čekaj, koliko se ja ti ne smo vidjeli? Imate 4 godine. A ne ste se vidjeli iz Rusije dok sam došao? Još od tada? Od tada se nismo vidjeli. Slušaj me. Da li ima toliko maj? Pa ima. Može ne. Slušaj, znaš koje sam čuo? Kaži. Ne mogu da veruje. Čega ste čuli? Pa čuli smo ga da si od zidara otišao u preduzimači, gazde, zajeba sirotinju, a? Pravo ti kažem, ne bavam se više s budale,
ću kažem, nemam posao više s dunđeri ovije građevinci, ali sad se bavim sa medicinom. Neće su ludicu, a? Ne nego lečim takvi baksuzi ko što si ti. Bavim se ne svoju alternativnu medicinu sa akupunkturu, akupresuru, spojim ti belu magijsku crnu. Gledam u dlanovi, prolica sudbinu, gledam i u tabani, kad se lepo peru noge. Šta hoćeš? Ti već. Što? Ne mogu da verujem, ajde. Samo mi kaže da ti je Bog došao u san i kazao, što sinko, od danas će letiš ljudi i to i džape. Znam te da kuško kad si pištolj bila, da ti više voliš pare nego lepneš. Dobra, ja priznajem da nisam bedljiv na pare. Ali sad ako neko hoće da plati, ja mu ne mogu zabraniti. I ja ljudi ne tepam po ušima da kupuju moje CD i kasete sa stručnim savjeti. Kako da budete srećni, a da se ne namučite? Vidite u krava šta je to i 30 evra za stručan savjet. Kupuju? 30 evra? Kupuju? To je darska dnevnica, si normalan. Kupuju i blagosiljuju. Kupuju i blagosiljuju. Da. Ma ne mogu da verujem da ti lečiš. Koje ti možda lečiš? Lečim od svašta, a specijalnost mi je vadenje kamenja iz bubrega. Sa kakoga lečiš? Možeš da ti pokažem? Ja si izvinjavam, ja pokažem. Evo, gledaj. Vidiš ga? Vele koliki je. Au. Pa ne vadiš valje volki kamen. Ali si normalan, pa ne lečim slonovi nego ljudi. Ovo ti služi za terapiju. Pa te tako, staneš s ovakav neki kamen, može veći, ne bi trebalo da bude manji, staneš ispred neku policijsku stanicu, a to je, hvala Bogu, ima u svaku čašiju, izmaneš s ovaj kamen, gledaš da potvoriš staklena vrata od stanicu, kamen leti i pada na vrata. Neka vrati se milja teža! Dobro, cilove! Pada na vrata, jer ga privlači! Zemlja teža, drugo! Slušaj me, ovo je terapija. Znači, kamen leti, pada na vrata, dobro, privlači ga taj teža, dobro? I kad padne na vrata, kad iskrši vrata, ne begaš, jer koga su mi je unutra uvatili. Čekaš jedno 30-45 minuta, dok se unutra pribereju, kad se pribereju pod punu ratnu opremu, istračuju napolje i obično pitaju, koji baci kamen? Ti kažeš, ja! Koji baci kamen? Ti kažeš, ja! E sad tu nije loše da mu kažeš ja, pa mu spomeneš majku. Ja, majku! Ja! Ne početi, čuti me to. Slušaj me priče i dovoljno. Ja. Čine pop stolnici, dobro? Ja. Od kobajaški sad ti pričam. Kad hoćeš da lečiš po brezi, znači staneš i ja kažeš ja, majku, sektor, sve spomeneš, točka. Kad sve to kažeš, ona dolazi do tretmana. Prilaze do tebe i vrše takvu masažu da od kamenu u breg ima da ostane samo pesak i to toliko sitan da se ne može malteriše s njega. Ali poslije ćeš to lako izbaciti pijući moje čajeve, 100 evra te i kesica, treba ti bolje 20 evra u najmanju ruku, ovo je 20 kesice, imaš popust 20% pošto smo neki drugari i nekakvu sekiraciju. Imaš i ti neku bolju metodu. Imam bržu. Staneš ispred neki politički skup, izmaneš s flašu. Moje flaše duži, molim. Dobro, ne mora flaša. Može isto kamen. Izmaneš kamen i gledaš da pogodiš nekog predsjednika od tu partiju. Gledaš da bude jača partija malo. Ne bi loše bilo da su na vlas. Ti kad izmaneš od kamen, gledaš da pogodiš predsjednika od tu partiju u najmanju ruku pod parolom. Onaj što priča. Taj što ne. Može njega, jo. Ako pogodiš predsjednika, možda biješ